Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo da rešavamo zadatke vezane za izvod funkcije. Potrebno je da nalazimo prve izvode ovih funkcija. Ajmo da nađemo prvi izvod kod ovog zadatka. Ovde imamo proizvod x na treći puta kotangens x. Kada imamo proizvod, pa od njega tražimo izvod, formula je da nađemo izvod prvog pa pomnožimo sa drugim, plus nađemo izvod od drugog pa pomnožimo sa prvim. Dakle, ovde će naš izvod biti jednak. Tražimo prvo izvod od x na treći, pa množimo sa kotangens od x plus x na treći puta tražimo izvod od kotangens x. To je dalje jednako, izvod od x na treći će biti 3x na kvadrat. To radimo ono po standardnoj formuli x na neki stepen n će biti jednako n puta x na n minus 1. Ovde u ovom našem slučaju je n 3 puta, kotangens x prepišemo, plus x na treći puta, izvod od kotangens x je tablični i on je jednak minus 1 kroz sinus na kvadrat x. To je dakle dalje jednako, 3x na kvadrat. Može i ovako da se ostavi kao što smo radili gore, a može i malo da se sredi. Recimo stavimo ovde da je kosinus x kroz sinus x. Ovaj minus izbacimo ispred, bit će minus x na treći kroz sinus na kvadrat x. Pa onda možemo da uzmemo da ovo dovedemo na zajednički, dakle na zajednički ćemo ga dovesti tako što pomnožimo ovaj prvi sa sinus x. Ja ću ga čak i pomnožiti sa recimo 2 sinus x, a ovde ću pomnožiti sa 2 da bismo dobili sinus dvostrukog ugla gore. Znači gore ćemo imati 3x na kvadrat puta, imamo kosinus x koji množimo sa 2 sinus x, dole ćemo imati sinus na kvadrat x i dvojku minus x na treći kroz 2 sinus na kvadrat x. I sad to možemo da dovedemo pod istu razlomačku crtu, dakle to će biti 2 sinus na kvadrat x, ovo 2 sinus x kosinus x, to je sinus 2x, ovo 3x na kvadrat prepišemo i x na treći prepišemo, pa možemo da izvučemo zajednički x na kvadrat iz ova 2. Znači to će biti x na kvadrat zajedničko, u zagradi će ostati 3 sinus od 2x i minus x pa kroz 2 sinus na kvadrat x i time je rešen i sređen zadatak. Dakle, vi možete i bukvalno u ovom redu da završite zadatak, ali mi smo uzeli pa smo malo sredili. Sljedeći zadatak, ajmo da nađemo prvi izvod od tangens x kroz treći koren iz x na kvadrat. To je dalje jednako, možemo da radimo i kao izvod proizvoda i kao izvod količnika. Ako bismo radili kao izvod proizvoda, to bi se transformisalo da bude tangens x puta x na minus 2 trećine, pa od toga tražimo izvod. To će dalje biti jednako izvod od tangens x puta x na minus 2 trećine plus tangens x puta minus 2 trećine puta x na minus 2 trećine minus 1, a tu minus jedinicu ću napišem kao 3 trećine. To je dalje jednako, izvod od tangens x je 1 kroz kosinus na kvadrat x puta, ovo možemo da vratimo dole da napišemo da je to treći koren iz x na kvadrat plus tangens x, u stvari možemo da izbacimo ovo minus 2 trećine ispred, znači bit će minus 2 trećine tangens x puta x na, kad oduzmemo ovo, odnosno saberemo minus 2 trećine, minus 3 trećine, dobit će se da je to minus 5 trećine, a x na minus 5 trećine, to je zapravo 1 kroz x na 5 trećine. To je dalje jednako, ovde ćemo imati 1 kroz kosinus na kvadrat x puta
treći koren iz x na kvadrat minus 2/3, gore ćemo imati tangens x, a doli x na 5/3, to može se napiše kao x na 3/3 puta x na 2/3. X na 3/3 zapravo samo x, a x na 2/3 će biti treći koren iz x na kvadrat. I onda sad ovo možemo da dovedemo na zajednički. Prvi ovaj ćemo množiti sa 3x, a ovaj drugi koji je tangens, njega ćemo množiti sa kosinus na kvadrat x. Ovo tangens mogu i da napišem kao sinus x kroz kosinus x, ajde da nam bude lakše, dakle sinus x kroz kosinus x, to je dalje jednako, dakle dole ispod razlomačke crte imamo 3x, treći koren iz x na kvadrat kosinus na kvadrat x, gore ćemo imati 3x minus 2, ovde množimo kosinus x i kosinus, s ovaj kvadrat može se skrati, ostaće nam gore 2, sinus x i puta kosinus x, a to je zapravo sinus od 2x, i tako smo rešili ovaj zadatak. Ovde bukvalno smo mogli i malo gore u nekom redu da ostavimo zadatak, ali ja sam odlučio da sredimo, tako da još malo smo pisali do kraja zadatka. Sljedeći zadatak, ovde možemo da primenimo formulu za izvod količnika, ako imamo a kroz b pa tražimo izvod od njega, to se traži po formuli izvod od prvog puta drugi minus izvod od drugog puta prvi kroz ovaj drugi dole pa na kvadrat. Dakle, prvi izvod ovdje kada budemo tražili, to će dalje biti jednako izvodu od kosinusa x puta 1 plus sinus x, prepišemo, minus izvod od 1 plus sinus x puta kosinus x kroz, dole ćemo imati 1 plus sinus x, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako. Izvod od kosinus x je tablični i to je jednako minus sinus x, i to množimo sa 1 plus sinus x minus, ovde sada tražimo izvod od jedinice, izvod od jedinice 0 nećemo pisati, tražimo izvod od sinus x, to je kosinus x, dakle bit će kosinus x puta kosinus x kroz 1 plus sinus x, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, ovde množimo minus sinus x sa 1, to će biti minus sinus x, onda množimo ovo minus sinus x sa sinus x, to će biti minus sinus na kvadrat x, i pomnožit ćemo ova dva kosinusa, to će biti minus kosinus na kvadrat x, a dole ćemo imati, da ovo prepišemo, 1 plus sinus x, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, možemo da izvučemo minus ispred zagrade, bukvalno izvlače se sva ova tri minusa, i gore će ostati sinus x plus sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x kroz 1 plus sinus x, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako minus sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x, to je osnovni trigonometrijski identitet i to je jednako jedinici, i dopišemo ovde ovo sinus x, a dole ćemo imati 1 plus sinus x, pa sve to na kvadrat, pa možemo gore raskratimo ovo 1 plus sinus x sa 1 plus sinus x na kvadrat, dakle ovde će skratiti samo kvadrat i dobijemo da je to minus, gore ostala samo jedinica kad smo sve ovo pokratili, a dole ostalo 1 plus sinus x, i tako smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže potrebno se nađe prvi izvod od ovog proizvoda, dakle to će dalje biti jednako po formuli izvod od prvog, odnosno izvod od koren iz x puta drugi plus izvod od drugog, to je sinus x, pa puta prvi. To je dalje jednako, mi znamo onu standardnu formulu da kada tražimo izvod od koren iz x, da je to jednako 1 kroz 2 koren iz x, dakle to će biti jednako 1 kroz 2 koren iz x puta sinus x plus izvod od sinus x je kosinus x, to je tablično, i puta koren iz x. Sad opet ovo možemo da dovedemo na zajednički, ovo možemo predstavimo da je kroz 1, a ovo će biti kroz 2 koren iz x, pa možemo ovaj prvi da pomnožimo sa 2 koren iz x, i dole ćemo dakle imati zajedničko
2 koren iz x, ovdje će nam ostati sinus x plus 2 kosinus x i množimo ovaj koren iz x sa ovim korenom iz x, to će biti x, ajde mogu ovdje ispred ovako da ga napišem, znači to će biti, ajde još jednom lepo ga prepišemo, sinus x plus 2x kosinus x kroz 2 koren iz x i rešili smo i ovaj zadatak koji nije bio težak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.